Dobrodošli nazad u Kuvanje bez recepta, vaš omiljeni online show. Kako ste? Kako vam je ispao naš magični hleb? Hvala svima koji ste mi poslali slike i videe kako su vama ispali hlebčići. Jako volim da gledam kako ste bolji kuvari od mene i kako je vama zapravo ispalo kao na onoj slici. Danas pravimo chia puding. So annoying. Danas pravimo chia puding. Danas pravimo chia puding, jej! Šta je chia puding? Sad ću da vam kažem. Jeste uzbuđeni? Postanite uzbuđeni, postanite uzbuđeni. Danas pravimo chia puding, jej! Postanite uzbuđeni. Chia. Kažu da prilika pravi lopova i tako ti ujutru kada ustaneš gladan kao konj, kasniš na faks, na posao, zato što si kao kreten sat vremena pritiskao snuz i sada je prekasno, nemaš vremena niti živaca da praviš piletinu i pirinač. Zato imaš tačno vremena da uđeš u pekaru i da kažeš jedan pizza burek, hvala. Sad nisi jedan pizza burek. Chia, doručak. Moramo zdravo započeti dan i da bi to uradio moraš imati podjednako laku, brzu i jednostavnu zdravu opciju spremnu u frižideru. A šta je brže, jednostavnije, zdravije od čije? Ništa. Malo šta. Čija? Ničija. Ne dozvoli nikome da te tretira kao svoje vlasništvo. Ti si samo svoja. Ovo je čija. Čije semenke su proglašene super hranom, prepune su proteina koji su dobri za mišiće, prepuni su vlakna koji su dobri za i antioksidancima koji su dobri za sad ćemo da googlujemo. Za molekul koji može spreči oksidaciju drugih molekula. Oksidacija je hemijska reakcija. Antioksidanci su dobri za tebe. Verovatno ste svuda po internetu čuli reči chia bowl, chia pudding, a sigurno ste viđali slike na Instagramu. Legenda kaže da je jedna devojka jednom pojela chia pudding i nije ga okačila na Instagram, čak ni na story. Chia izgleda ovako, možete kupiti u svim većim prodavnicama. U zdravoj hrani možete naći 100 grama za oko 60 dinara, a u supermarketu umeju da nalepe ovako organik i stavi 1000 dinara. Tako da pazite gde kupujete 100 grama, 60 dinara do 100 dinara maksimalno. Chia puding se pravi tako što stavite tačno jednu meru čije, precizno izmerenu, i 4 puta toliko tečnosti, to jest mleka po vašem izboru. Ja koristim badem, ovo ne zaslađeno, a ti koristi koje mleko hoćeš, tvoj je život, nisam ja ovdje da ti govorim šta da radiš. Dobro izmućkaj. I tvoja baza sad je spremna. Za 6 sati čija će da upije ovo mleko i napravit će se želatinasta masa, nalik na puding, ali mnogo zdravije. Čija puding je kao ovsena kaša, samo sa mnogo manje ugljenih hidrata. Sad kad imaš svoje prazno platno, vreme je za umetnost. Zamisli što ti se jede, da li je to banana med, jabuka, badem, brusnice, bela čokolada, vašni kakao. Izbor je beskonačan. Pošto čija nema nikakav ukus, ona će primiti ukus svega što staviš u nju. Kao što svaki čovek koji uđe u tvoj život ostavlja neki trag na njemu. Tako da pazi s kime se družiš, jer svaki događaj iz tvog života pomalo oblikuje tebe i tvoju ličnost. I čak i tračak gorčine može da upropasti jednu jako divnu stvar. O čemu smo pričali? O čiji? Cimet. Jeste znali da cimet pomaže u razgradnji masti u organizmu? Stavi zapravo normalnu količinu cimeta u čiju. Jer si čula juče od doktorke da previše cimeta zapravo škodi organizmu. Jebena umerenost. Malo vanile. Pljup, pljup. Kokos. Stevio ili tvoj zaslađivač po izboru, može bude med, šećer, šta god. I pošto su konačno u sezoni i bit ćeš možda naredna 3 sata, jagode sam ja upravo
Jagode. Jedna meni, jedna podu. Sad još jednom promućkaj svoj predivni chia puding. I ostavi ga u frižider preko noći. Kada bude gotovo, izgledat će na prilike ovako. I onda ujutro možeš da ga jedeš direktno iz frižidera, pre nego što otvoriš oči, možeš da ga lepo serviraš u činiju i obavezno okačiš na Instagram. Što smo danas naučili? Pazi šta stavljaš u svoju čiju. Pazi koga puštaš u svoj život, jer može imati veliki utjecaj na tebe. Možda ti se trenutno jedu i pečurke i možda su te pečurke skroz cool, ali one neće doprineti finalnom, dobrom ukusu tvog jela. Njima prosto nije mesto u tvojoj priči. To je skroz okej. Shvatit ćeš uskoro da su jagode bile mnogo bolji izbor za tebe. I to je to, vidimo se u sledećoj epizodi. Slikajte mi šta ste vi uspeli da osmislite, kreirate. Pošaljite mi. Hvala što me gledate. Comment, like, share, subscribe. Javite mi ako znate srpski način da kažem subscribe. Pretplatite se. U svakom slučaju vidimo se!